i ovo može traje dan, tri, 30 ili 300, ali mi tu krađu nećemo priznati i izborna volja građana Beograda će biti odbranjena. Hvala vam. Samo pritisak, konstantnost pritiska je ključ u ovakvim okolnostima. Ovo nije borba jedne runde, ovo je borba više rundi i potreban je pritisak. Žao mi je što nismo iskoristili prethodne godine kada smo besmisleno bojkotovali izbore. Potrošeno je jedno vreme, nije konsolidovana opozicija, ni u smislu da može da kontroliše izbore, ako nekmo li da organizuje frontalni nastup prema veoma moćnoj stranci kakva je Srpska napredna danas. Samo konstantan pritisak i doći do rezultata. Treba da se nastavi, treba narod, brate. Narod je taj koji treba. Pa ja hoću, pa čujte, pa zar ja treba da moja deca žive van ove zemlje? I moji unuci, ja da živim ovde sama. Ja od 96. za vreme Miloševića sam na ulici, pa treba mi dalje da budem. I da će se to posle nastaviti, pogotovo to nam je i dužnost, mislim, jer mi ne možemo posustajemo ovako ako odustajemo od ovakvih, da kažem, krađa izbora, mislim, onda se nećemo nikad osloboditi, mislim, ni ove vlasti, niti bilo koga potencijalno ko bi mogao da preuzme vlast jednog dana i da misli da možda krade izbore. A pogotovo imamo obavezu i zbog ljudi koji su uhapšeni i sada, da kažem, procesuirani na ovakav... staljinistički način, mislim, da se borimo da i oni budu oslobođeni.